kraj godine i to što vam se bliže novogodišnji praznici, u Pirotskoj gimnaziji iskoristili su da organizuju novogodišnju humanitarnu žurku. Uključili su se i članovi Rotari kluba Pirot i brojni dobrotvori. Šučinički parlament već godinama unazad organizuje humanitarne akcije različite vrste i različitim povodom. Nekako u oči nove godine uvijek je bilo za tu decu bez porodičnog staranja iz doma u Strelcu. Prošle godine zbog situacije sa koronom koja je bila stroža nego sada, ovakve akcije i priredbe nije bilo, ali eto ove godine uslovi su dozvolili i ono što je najlepše je da se ovoj akciji sada priključuju i neke druge ustanove i organizacije, Centar za socijalni rad, Rotari klub, gradske ustanove kulture, javna preduzeća, privatnici, privredni iz našeg grada, što nas sve posebno raduje. Svi su učestvovali u pripremanju paketića. Ispred Centra za socijalni rad, direktorka Marija Vasić zahvalila je svim dobrotvorima. Mislim da je ovo dobar trenutak darivanja, da se ovde na delu pokazala jedna velika humanost. Paketići će dobiti oko 50 dece, nije to znači onaj potpuni broj koji je na hraniteljskoj zaštiti, imamo manji broj dece, ali znači tu će i deca i socijomaterijalno ugroženih porodica dobiti paketiće. Rotari klub Pirot je organizovao brojne humanitarne akcije. Prvi put učestvuju u novogodišnjoj žurci. Mi smo organizovali humanitarnu pozorišnu predstavu, čija smo sredstva namenili upravo za kupovinu paketića za decu Pirota i Pirotskog okruga. Posebno zadovoljstvo je što gimnazija Pirot i učenici parlamenta gimnazije Pirot učestvuju u ovoj zajedničkoj humanitarnoj akciji koja je podržana od strane Centra za socijalni rad. Na našu veliku radost i zadovoljstvo Rotarijanaca uspeli smo da napravimo jednu sjajnu sinergiju i danas na naše veliko zadovoljstvo da usrećemo decu u vreme praznika. Učenici i članovi Đačkog parlamenta pripremili su interesantnu predstavu za svoje goste. Ovu predstavu je pripremalo odeljenje za specijalizovano odeljenje za scenski audio-vizualne umetnosti sa našim profesorom scenskih umetnosti i naravno profesorkom srpskog jezika. Uglavnom, jako smo počastvovani što smo mogli da radimo na ovakvom projektu. Gimnazijalci već godinama neguju ovakve akcije i drago nam je što smo ove godine uspeli još jednom da realizujemo ovako nešto. Prošle godine nismo zbog epidemiološke situacije, ali ove godine smo uspeli i drago nam je što ćemo da provedemo dan sa ovom dragom dečicom i da im ulepšamo malo praznike. Deca ko deca uživala su u predstavi, radovala se svakoj pesmi. Uz poklone koji su dobili, mališani su imali priliku da se uz novogodišnju jelku fotografišu sa Deda Mrazom. Gimnazijalci i svi ljudi dobre volje koji su učestvovali u ovoj akciji, uslovno rečeno, položili su test iz humanosti.